razlikuje crnu i belu. Razvoj informatičkih tehnologija treba pratiti pri obrazovanju i razvoju dece. To su prepoznali u gradskoj osnovnoj školi Olga Milošević u Palanci i participirali u projektu Fonda B92 Bitka za znanje. U ovu obrazovnu ustanovu stigli su pod znacima navoda roboti. Kao nagrada za učešće u ovom projektu, 5M botova već se koriste u nastavi informatike. Naša škola Olga Milošević je aplicirala za ovaj projekat Bitka za znanje, koji je organizovala fondacija B92. Kao jedna od 80 škola u Srbiji dobili smo 5M botova koji treba da se koriste u nastavi i da posluže kao jedna inovacija u nastavi informatike, tehničkog i matematike. Konkretno, ovi M botovi biće primenjeni u nastavi informatike u oblasti računarstva, odnosno programiranje. Ova oblast je novim planom i programom predviđena za sve učenike od 5. do 8. razreda i oni treba da pomognu deci da deca razviju svoje logičko razmišljanje, da krenu sami, da programiraju ove robote, šta će oni da rade, od najprostijih nekih njihovih funkcija da pale lampice, da se oglašavaju kad naiđu na prepreku, da se kreću sami napred, nazad. Znači, ovo će biti jedno konkretno učenje putem pogrešaka u bukvalnom smislu, gde će deca konkretno moći sama nešto da naprave i jako su značajni za tu neku praktičnu nastavu i praktičan rad u informatici. Rekli ste im gotovi da mogu da se programiraju, da urade konkretne stvari. Šta oni recimo mogu, to je interesantno, i na koji način možete to primeniti u ovim vašim uslovima? Pa oni mogu da urade neke proste stvari, deca obično pitaju ili mogu oni meni sad tu da slože majicu, da mi spakuju ranac, ne, oni ne mogu baš to, ali mogu da ponesu neku poruku, da stavite nešto na njega, da on odnese, možete da ih isprogramirate, da on ode iz ove učionice do neke druge, da uradi nešto usput, da kad naiđe na prepreku da je zaobiđe i tako neke slične stvari. Interesantno je da će ovaj projekat imati i takmičarski karakter. Biće određeni timovi svih škola koje su dobile ovu donaciju. Oni su planirali da postoji takmičenje, fizičko takmičenje, tako kako su ga nazvali. To je prvi nivo takmičenja u kome će se učenici takmičiti fizički, učenici više škola na jednom mestu. Zatim drugi krug takmičenja koji će obuhvatiti online takmičenje, oni će poslati zadatke, učenici će imati vremena da sastave neki program koji su oni predvidjeli i da ih online snimimo i pošaljemo. I kao treći krug takmičenja predvidjeli su bodovanje svih škola u konačnom takmičenju kao neki državni nivo takmičenja, u kome bi oni škole koje su najviše bodova ostvarile dobile nešto od fondacije B92 kao nastavno sredstvo, a da je škola navela da im je to potrebno. Vi ste formirati tim koji će učestvovati na ovom takmičenju? Da. Tim ne sadrži nikakvo ograničenje, mogu da učestvuju svi učenici od 5. do 8. razreda. Mi ćemo možda formirati tim većinom od učenika 8. razreda i prvo to takmičenje treba da bude već za mesec dana. Roboti savremene generacije i te kako će koristiti učenicima, a oni najtalentovaniji koji se kasnije opredele za informatičke tehnologije, bit će u mogućnosti da na pravi način ovo znanje primene. U osnovnoj školi Olga Milošević su vrlo ažurni po ovom pitanju i učešću u brojnim projektima, tako da ne treba sumnjati da će na pravi način iskoristiti i ovu donaciju.